Tačno u 3 časa neprijatelja treba razbiti vašom silnom hrabrošću, razneti vašim bombama i bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, mora da bude svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Naš puk je žrtvovan za čast Beograda i otadžbine. Vi, dakle, nemate da se brinete za živote vaše. Oni više ne postoje. Zato napred u slavu za kralja i otadžbinu! Živeo kralj! Živeo Beograd!